Была же камыша, звук любови. Янко е задоволено спиздечила прижиче. Матко е добил температуру од любови. Любови похарала шрадетка корона. Сви смо романтични, нежни, добри, сладки, пристојни, мили, за главом у облацима и у разни небесима. Уопче нисмо на земји, а камо на разреду. Учителјица е пошинзила, позвала е речника да нас прегледа. Кронична задобреност, рекала речник. А онда се посетио неки стари из своја младости и почео колутати очима. И njega смо заразили. Одлучио је назвати Сања и питати је би ли се удала за njega. Учителјица готово позвала од ужаса. Схватила је да тако више не иде. Учење ипак најважнија ствар на свету. Лечника је избацила из разуда. Нама је подијелила колчиње и залапања. То нас је мало пробудило из наших љубавних сањарија. Ускоро ће крај школе. Какав је то начин? Кад се влада по ново градиво, можете се заљубити. Нећу имати ништа против. Ништа не помогло. Onda sam ja skupila još 3 jedinice. Matilda 2, Tomica nekakve šugave vođice, Blaženka minus 2. Ocjene su postojale sve lošije. Jedino je Lijeni Ivica napredovao. Njemu je ljubav zbilja koristila. Imenik nam je bio pun šiljastih bockavih ocjena. Kad su roditelji shvatili što se događa, veoma